Dobro jutro, dobar dan, dobro večer, zavisi kada gledate video. Ako ste zainteresovani da znate koje su top 5 stvari koje treba da znate pre putovanja u Egipat, pogledajte nas do kraja epizode. Pozdrav svima sa celog Balkana, pošto sam dobio dosta vaših poruka na šta najviše da obratimo pažnju pre putovanja u Egipat ili šta najviše treba da znamo pre nego što krenemo iz naše zemlje u Egipat. Zbog toga sam napravio ovaj video da bih vam rekao sve što vas zanima. Pod broj 1 je pasoš. Naravno, pasoš je najbitniji dokument za putovanje bilo gde. Zbog toga vaš pasoš mora da bude važi minimum 6 mjeseci od vremena ulaska u zemlju. Pod broj 2 je viza. Što se tiče viza, u stvari imate dve opcije. Prva opcija ili da je izvadite tamo kod vas u Srbiji, odnosno u Beogradu, u Egipatskoj ambasadi pre putovanja po ceni otprilike od $13, a druga opcija možete da je kupiti na aerodromu kad budete sletili u Egipat po ceni od $25. Za ljudi koji su iz Bosne morate obavezno da izvadite vizu kod vas u Sarajevu u Egipatskoj ambasadi pre putovanja u Egipat. A ima još jedna bitna stvar za ljudi isto tako koji su iz Bosne. Ukoliko budete došli u Egipat na više od 7 dana, morate obavezno da se prijavite u policiju da biste dobili neki poseban pečat u pasoš koje ništa ne košta. Pod broj 3 je voda. Voda u stvari u Egiptu je tehnički ispravna, tako da nije za piće. Ja lično preporučujem da pijete samo flaširanu vodu koju možete naravno da je nađete bilo gde po svim radnjama u centru grada ili u blizini vašeg hotela. Dakle, nemojte nikako da pijete vode sa česme. Ukoliko dobijete neki stomačni virus ili neki stomačni problem, ja preporučujem dva leka koje su najbolje u stvari u Egiptu. Prvi lek zove se Antinal, a drugi lek zove se Streptokin koji deluje veoma brzo. Pod broj 4 je novac. Egipatska funta je zvanična valuta u Egiptu, ali naravno možete da platite po većini radnjama u dolarima, isto tako kao što u evrima, ali ja lično preporučujem, ukoliko naravno ste u mogućnosti, da platite samo u funtama jer je mnogo lakše. Ukoliko želite da menjate novac, možete bilo gde u centru grada ili u blizini vašeg hotela ukoliko ima gde da se menja. Dakle, možete da menjate u banci, možete da menjate u menjačnici ili na bankomatu. Pod broj 5 je internet. Internet je naravno nešto što je postalo veoma važno svuda, tako da po većini hotela možete da imate internet, najverovatnije bude na recepcije i 90% bude besplatno, zavisi naravno od hotela do hotela. Ali ukoliko želite da imate stalno internete gde god idete, da li ste u hotelu, da li ste u sobi, da li ste po gradu, u centru, tako da je najbolja preporuka da kupite SIM karticu koje možete da kupite u centru grada ili možete isto tako da kupite u tržnom centru, ali ja preporučujem samo da kupite po zvaničnim radnjama da biste dobili realnu cenu. Što se tiče cena kartice, u stvari se kreću od 5 eura do 20 eura, zavisi koliko gigabajta želite. Sa ovim smo završili danas našu epizodu. Ukoliko epizoda vam se svidala, molim vas nemojte da zaboravite da se pretplatite, da lajkujete i naravno da šerujete, odnosno da podelite sa vašim prijateljima da bi vama stigli sve nove epizode od Nur Travel. Hvala vam puno i gledamo se uskoro u novoj epizodi.